Kako nas se on tako lipo? Ma, predivno. Dobro. Yes, ajme mene. A bezobraznosti, naša! Ko je ovo? Ko je ovo? Dok Barbara stavlja, dobrodošli na moj kanal. Dugo nismo bili vamo. Radit ćemo pogađanje balkanskih i stranih, očito youtubera, na verziji Heads Upa. I evo Barbara je tu. Hej ljudi! Stavljaj samo domaće youtubere, a iskreno ja toliko ne gledam domaće koliko strane, tako ćemo samo začiniti stvari, dragi Marko. Nešto mi je glava postala ko jaje. Ajme, di mi je postala? Sladak si. Ajoj! Jesmo sigurno izašli? Jesmo Barbara, dobro je. Se vidi. Ajme, majko. Ali okreni se ovako da se vidi na kameri, ja se dobro mogu. Okej. Moraš get ready, znaš. Dobro. Znači gore je korekt, jel? Ne, dole je korekt. Ima jednu svoju glumicu koju stalno dovode na svoj kanal, jako se sviđa ljudima i često snima sa njom. Ti imaš glumicu? Ne, nego ta youtuberica ima glumicu, često je dovede na svoj kanal, malo je seljasta a youtuberica živi blizu mene. Pa ti, Barbara! Pa glupa, zašto se mene stavlja? I zašto sam ja seljasta? Pa ne, ja nisam glumica! Ja nisam glumica! Dobro, stavi Ovo što si objasnila. Ovo je youtuber koji ima svoju sestru, isto snima ko Vesela Milica. Denis Domjan. Dole spusti, tako da. Youtuberica ženska, sve u vezi sa najpoznatijim balkanskim youtuberom. Jana Doć... Ne, iz Zagreba youtuberica, imala je veze sa mnom. Petra. Tako je. Snima sa njom. Ja ga baš ne volim. Sad sam na redu ja. Vođeno, čisto da se zna. Je, šta sad uprem? Play? Da. Tu. Ne gledaj tamo. Dobro, neću. Čekaj, get ready, stani. Ne gleda, vidi se. Je, vidi se. Ajde. Aha, tvoj prijatelj iz Splita se otvorio YouTube kanal. Luciano Plaza. Splitski youtuber koji se druži s Lucijanom Plazivatom. Što? Aha, ja! Tako je i meni bilo. A ne znam ko je. Jasmina neka. Sam reći, aha. Jel ona srpska youtuberica koja se druži sa Lorin i ima svoje pisme? Aha, Ruža Rupić. Sve ćemo, ja znam sve. Bosanski youtuber koji širi ljubav i sve... Vani mi. Da. Isto ne znam ko. Milan. Bosanski youtuber s kojim sam se družila... Ne, da voliš ga, tuži. Ne, da moj. Ne znaš? Probaj. Ne znam, Adnan bro. Ja sam sad... Alo, oprosti Marko, ali ovo, ne znam... Znači... Ko je bija? Ovi youtuberi nisu bili kad sam ja bila, kad sam gledala one. Andriju, jo, ne znaš. Ko je ovo Serbija? Adnan, jo. Znači, A daj bezobraznost, sad je spila ovdje se približio. A nisi fora. Znači, Andriju, jo, ne znaš, snima sam. Ko je Andrija Jo? I ko je Milan Tunonović i Adnan Broj, Serbijan Angal Mezbl i Jasmina Stanković? Serbijan Games Beer. Ali ovo nije bilo, daj da sam izbala glupa, Daj ti kako ću ponovo. objasnit. Znači, bio je još jedan spisak. Ne? Jedan je. Ovi nisu bili, a ja ti kažem, ovi nisu A bili. možda kao on podili, ali taj sam ja pisao sve. Snima s Andrijom Jo, sekund prije sam ti je spomenija. Srpska youtuberica, ima svoju sestru, Saru. Jel... Vana? Nije, aj pas, nije nego je Lea Stanković, jebaj ga. Ajme... Iz Zagreba... Jel ona u Milanu? Nije. Iz Zagreba je snima često s Andrejom, manji je youtuber, ne znam hoćeš li ga znat. Ima čudno prezime i čudno ime. Muško je. Ivan Magla? Drugi je. Oni drugi, znam ga. Znam ga. Bravo. Srpska skupina youtubera snimaju zajedno. Znam. Srti se. A nisu ja star, Nisu ja star. A, ne znam. Onda ne znaš. Jebaj ga. Niju si osobu izabrao.
Markova sestra. Elizaveta. Da. Najpoznatiji hrvatski gamer. Marko. Je, ajde dole. Šta je zapni, jebi ga, vidit ćemo je. Daj, a daj ovo glupo. Stuberi, šta je ovo? To je srpska skupina youtubera. Znači, ljudi, ja vam uzmem govorim da sam ja pametna cura i znam stvari, ali stvarno ne znam ove stvari. Znači, premlada sam za ove stvari. Tako je, play, saj Barbara, dosta, evo mene objašnjavaj. Hoće, naša živku mi trepta. Barbara, glupa si. Aha, srpska youtuberica koja je počela na engleski snimat. Starija je, ima već... Aha, Kovalska? Ne. Radi, ide, ima suradnje s ovim Airplanes i ove... Aha, Zorana. A ova što si malo prije rekao. Kovalska. Dvije cure koje žive nigdje kraj Pariza, zapravo su iz Srbije. Aha, Anđela i Nađa. Dobro si ti to objasnili. Strana youtuberica koja zapravo ima svoj show i prije je imala ovu aplikaciju koju ti sad koristiš. Strana youtuberica. Mislim youtuberica. Ima svoj YouTube kanal. Nije nužno samo youtuberica. Zoela. Prije je imala ovu aplikaciju koja se izbrisala. Za Ellen? Da. To sam nastavila. Pa nije ona youtuber. Ima svoj YouTube kanal. Ajde. Muški youtuber koji je prvi došao do milion na Balkanu. Muđa. Znači, srpska youtuberica koja je mlada i šta, ne znam šta o njoj. Lavana. Da. Bravo. Još ima! Aha, dobro. Ali to je mene bilo, ne... Ali čekaj, mogu li samo reći jednu stvar? Znači, nije samo do Marka, nego do mene što da znam dobro objasniti. Meca Cazi. Ne znam njega. Ozbiljno. Znam ga! Dobri smo. Dobar si. Tako je. Hvala što si bila dio mog kanala. Da, gledaš clickbaitove, sad smo se mogli okrenuti da svako ljubimo i da to stojiš... Ne možeš, imaš momka dugo primjera. Ja sam reći imam ja momka, pa sam omuha. Hvala što ste pogledali, pogledajte Barbarin kanal, definitivno. Radit ćemo nešto tamo i valjda i na njenome nekad. Jednom. Ako me zovne. Ne seri. I to je to, vidimo se, hvala vam.